Pa mi se iz Beograda navikli ste dosta dobrih sadržaja vezanih za kulturu ovoga grada, ali ne pričamo mi uvek o Beogradu. Trudimo se da pratimo kulturu i šire, odnosno u drugim gradovima naše zemlje i predstavljamo festival koji nosi ime našeg velikog glumca Danila Lazovića. Na koji način u Priboju se ljudi, hajde da kažemo, na neki način i odužuju ovom velikom glumcu, kako se čita poezija, ko će sve biti gost ove godine, i kako je koncipiran festival koji počinje 5. novembra, reći će nam umetnički direktor ovog festivala i glumac Milorade Damjanović. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Ovo je, pretpostavljam, veliki izazov za tebe i sam naziv festivala i čovek kome je on posvećen, samim tim nosi veliku odgovornost. Kako izgleda rad na samom programu festivala, uopšte tvoje osjećanja dok stvaraš? Mene kad su organizatori pozvali, naime, organizatori ovog festivala su Dom kulture iz Priboja i Zavičajni muzej pod pokroviteljstvom opštine Priboj i predsednika opštine. Moram priznati da nisam znao kako ću se u svemu ovome snaći. Ono što sam znao je da jako cenim lik i delo Danila Lazovića i neke njegove uloge koje sam gledao još dok sam bio mali. Uvek sam nekako i sam bio ponosan što sam iz Priboja, a sad kad živite u malom gradu, onda uvek se hvalite nekim ko je Odatle. važan, da, ko je važan i ko je odatle. I oni su došli na tu ideju da se napravi festival prosto da slavimo ime i da afirmišemo ime Danila Lazovića, koji je odrastao u Priboju, završio osnovnu i srednju školu i odatle zapravo krenuo na prijemni ispit na Fakultet dramskih umetnosti. Hteli smo da napravimo festival kakav ne postoji. I ne samo kod nas, nego ne postoji trenutno u ovom delu Evrope. A to je, pošto je Danilo između ostalog, što je bio dobar glumac i dramski glumac i komičar, jako dobro govorio poeziju. I malo ljudi to zna, znaju njegovi veliki obožavaoci, kako je on govorio Gorski vjenac. Postoji i audio snimak da, ja mislim da ne postoji bolje govorenje Gorskog vjenca. Smislili smo zapravo, čini mi se, jednu originalnu ideju, a to je da se takmiče studenti glume u govorenju poezije. Tako da smo ove godine pravimo treći festival i, kako bih rekao, negde sam ponosan što četiri zemlje iz ovog našeg okruženja, iz regiona, učestvuju na ovom festivalu. Dakle, sve akademije koje su zvanično priznate u svim zemljama, što podrazumeva znači Crnu Goru, Bosnu i Hercegovinu, Makedoniju i četiri akademije iz Srbije, šalju svog najboljeg studenta dikcije, odnosno studenta glume koji najbolje govori poeziju, da predstavi svoj fakultet. I on se u Priboju bori za nagradu Povelja Danilo Lazović i novčani deo nagrade od 1000 evra u dinarskoj protivrednosti. Jer Što smo je hteli, da, tako, hteli što smo je im, jako lepo, što pa im je jeste, potrebno. potrebno je ne samo to, nego, kako bih rekao, nekim mladim umetnicima se da vetar u leđa. Da, dok su još na akademiji, osete zapravo da mogu negde da budu zvezde. Ja znam kako je meni bilo na Eto. akademiji. Obično si, tako kad studiraš, kako bih rekao, outsider i uvek moraš da se dokažeš i uvek moraš sad, gde god da dođeš, tu su vukovi oko tebe. Mi smo se potrudili da ovaj festival zapravo tih 11 ljudi koji će doći u Priboj na ta 3 dana se u tom gradu osete kao zvezde. I da, kako bih rekao, da rade nešto lepo, da to u čemu su najbolji ume neko da vidi, da prepozna, da oceni i da eventualno nagradi. Da. I šta kažu prethodni studenti i učesnici na festivalu? Šta nakon Priboja i nakon, Pa dakle, tih evo, nekoliko da, dobro dana je pitanje. posle Dobro je dožive i pitanje zato oseće? što, na primjer, studenti prve godine, znači prvog festivala Danilo Lazović, su maltene došli svi potpuno samoinicijativno na drugi festival. U kontaktu smo konstantno sada, pošto smo napravili jedan internet konkurs kako bismo afirmisali poeziju. Napravili smo internet konkurs gde bilo ko u ovoj zemlji ili u bilo kojoj zemlji kome je internet dostupan, ako voli poeziju i voli da je govori, da pošalje svoj snimak govorenja poezije. I ove godine smo u žiri stavili učesnike od prethodnih festivala. Tako da njihova reakcija je bila, kako bih rekao, divna kada su se javili i kada su oduševljeni bili što smo ih pozvali da na bilo koji način zapravo budu deo i ovog trećeg festivala. Juče je završen taj naš internet konkurs za ovu godinu. Pobednica je Milica Ožegović. Ona će učestvovati u revijalnom delu programa i dobiti novčanu nagradu od 20.000 dinara. Ove godine će se i neke tvoje kolege
priključiti na jedan poseban način. Jeste. I nekako se čini da je posebno ovaj treći festival obojen, valjda sad je nekako i vreme, već je treći. Pa da, treći pa kao, je. To, prekretnica nam je treći. Već se zna za vas, da. Pa ne, zahvaljujući zaista lokalnoj samoupravi, to moram da kažem, koja je prepoznala kulturu kao važan deo tog grada koji je realno negde na margini i koji je, ljudi u Priboju jako teško žive i industrija je prosto stala, ali su ljudi iz lokalne samouprave i moram apostrofirati gradonačelnika, odnosno predsednika opštine, shvatili da je važno sad uložiti u kulturu, da kultura jednog grada zapravo čini taj grad velikim i važnim, ako već ne može po industriji ili po, ne znam, ekonomiji. Te ove godine i neki privrednici lokalni su se uključili u celu ovu priču, shvatili su važnost ove manifestacije, te smo u mogućnosti da zaista Priboj ta tri dana bude stecište velikih glumaca, koji će doći da tu odaju počast Danilu Lazoviću i da budu gosti, da pokažu kako oni govore poeziju. U žiriju stručnom ove godine su nam Radovan Knežević, on nam je stalni član žirija, profesor Fakulteta dramskih umetnosti. Ivan Bosiljčić je gost glumac, Slobodan Ćustić je u žiriju, upravnik Beogradskog dramskog pozorišta, prošlogodišnja pobednica Milica Janketić i Jelena Lazović ispred porodice Lazović. Da. To nam je stručni žirija. Ove godine imamo i jedan program koji se zove Danilu u čast, gde smo nekako napravili vezu. Danilo je diplomirao na sceni Beogradskog dramskog, mog matičnog pozorišta. I to je negde bila najlepša zapravo spona da zvezde Beogradskog dramskog pozorišta 6. uveče, znači druge večeri festivala, govore o Danilu, prisete ga se, govore poeziju njemu u čast, da vidimo inserte iz nekih antologijskih filmova, serije i tako dalje. Tako da ću biti jako srećan što ću u Priboju ugostiti i Vesnu Čipčić, Bodu Ninkovića, Marka Živića, Ljubinku Klarić, Milana Čučilovića, Mikija Krstovića kao velikog prijatelja Danila Lazovića i Mihajla Laptoševića koji je domaćin našeg festivala, a koji je sestrić Danila Lazovića. On je završio glumu, diplomirao je na Fakultetu dramskih umetnosti. Tako da čini mi se da smo napravili nekako jednu lepu sponu između Danila privatno, onoga što je on radio i nekih važnih stvari koje su ostale iza njega. Kako sprovodiš svoje ideje, želje, odnosno, dakle, danas često kada mlad čovek ima želju da nešto uradi, oko sebe će čuti komentare, ma daj, ne zanosi se, ma nema se para za to, ma daj, šta za koju to misiju radiš. A evo, dakle, kada kažeš ko je sve se okupio i ko prati tu ideju, onda se čini da uvek postoji nada za ostvarenje onoga što želiš. Kako ti sprovodiš svoje ideje, pa i kada je gluma u pitanju? Pa ja bih rekao, smo mi glumci malo prokleti u tom smislu, da je nama važno da radimo i nama su važne te daske. I koliko god to sad zvuči kao floskula, verujte mi da nije. Jer ponekad, i u svom iskustvu kažem, kad sam se okušao i kao producent pozorišni i tako dalje, negde uvek se nadam da postoje ljudi koji će prepoznaju ideju. I desi se da postoje ljudi koji prepoznaju ideju. Nisam ja siguran da je, kako bih rekao, da je sve izgubljeno. Nije. Važno je imati inicijativu, važno je imati, ne znam ko je to jednom rekao, da je ideja pola posla. Jeste ideja pola posla, ali ono pola je mnogo teže. Uvek se zapravo spotakneš negde gde ne misliš da ćeš se spotaći, ali čini mi se da i dalje sa svojih 38 mogu da kažem da nisam izgubio entuzijazam i da nekako da sam se... Rano bi bilo. Pa rano bi bilo, da. Pa ne, nego onako kad vidiš ljude oko sebe kako žive i kad vidiš da zapravo... I šta se priča nekako... Pa jeste. Ja obično imam običaj da kažem da, znaš, ljudi u današnjem vremenu prvo se odreknu pozorišta. Jer je potpuno logično da će prvo da prehrane svoju porodicu, da deci kupe čizme i knjige, a pozorište ostaje negde kao nešto ako se bude imalo. I to jeste... Negde mi ne možemo se borimo protiv toga, ali možemo se trudimo da neke naše ideje ostanu i da, kako kažem, nije sve u novcu. Mislim, ovaj festival ne bi mogao da se napravi bez novca, naravno. Ali čini mi se da su i moje kolege, apropo ovog festivala, negde već čule šta je ovaj festival i da su se svi vrlo rado odazvali, što je meni negde moja umetnička satisfakcija i privatna negde, jer su to moje kolege s kojima ja svako večer delim scenu, pa su to uradili
zbog toga što znaju da neće doći na nešto što je loše. Da. Bar se nadam. Da. Tako da se borimo, ne znam, borimo se svi. Evo i vi se borite za svoje gledalce svojim odličnim programom. Kako bih rekao, negde ako stanemo, ode sve dođe vola. Onda nemo ništa. Da. Ne smemo da stanemo, to je problem. Mogu stvari da se urade i sa malo para. Ne mogu bez para, ali mogu sa malo para. Vredno se radi u Beogradskom dramskom pozorištu, premijera za premijerom gotovo i dakle, vredno ste i tokom leta radili, Poziv na pogubljenje doživa svoju premijeru, velike ovacije u Rusiji, predstava koja je, hajde da kažemo, nekome će se jako dopasti, neko pak će imati neko drugo razmišljanje, ali svakako neće nikoga ostaviti ravnodušnim. Neće. Koliko je teška bila tvoja zahtevna uloga, predstava je vrlo, bar ako sa ove druge strane gledajući iz publike, čini se kao vrlo zahtevna. Jako je bilo zahtevno. Ja sam kao glumac jako srećan što sam pozvan u taj projekat jer nikad tako nešto nisam radio. I s jedne strane je to uloga koju, zapravo i ceo taj proces, obzirom da je u pitanju groteska i da je u pitanju sve može, ali ne mora, glumcima je bilo, nama je zapravo bilo užasno teško i Boban Skerlić, reditelj, nas je vrlo fino vodio kroz to da se negde ne pretera, a da se ostane u priči Nabokova, odnosno Červinskog. To jeste predstava koja je, ja bih rekao, za pozorišne sladokusce. To ljudi koji odlaze u pozorište će redovno moći o toj predstavi da diskutuju. Mada, s druge strane, evo, odigrali smo već dve reprize, negde potpuno ljudi koji jesu poklonici pozorišta idu u pozorište, ali nemaju veze sa pozorištem, su oduševljeni predstavom. E sad, mi kad smo pravili ovu predstavu, vrlo smo bili svesni da je i to i komad, a i rukopis takav da će se nekome ili dopasti ili se neće dopasti. Znači, ovaj komad koji nema, kako bih rekao, sredinu. Znači, više je mnogo ovih fantastičnih komentara, što je meni drago. Da. I ono što je meni važno kao glumcu tog pozorišta je da jedna takva predstava postoji u Beogradskom dramskom. Da, ruski kritičari su je, kako kažem, tako kolokvijalno digli u nebesa, što je negde nama i reditelju i kući bilo jako važno. I čak sa naslovima da je to predstava koja će pokoriti Evropu. Mi smo, kako kažem, još uvek na Crvenom krstu i igramo je sad u četvrtak, ja mislim, 27. ili 28. nisam siguran. I pozivam vas sve da dođete da vidite nešto što je neobično, nešto što je drugačije. Da. A pozivamo i da dođe ko može u Priboj od 5. do 8. Apsolutno. Priboj će 5. 6. i 7. novembar biti grad poezije i grad glumaca. Da. I još jedno pitanje za kraj ovog razgovora. Mi se trudimo, evo, dakle, sa prethodnom sagovornicom smo na tu temu malo pričali, da ljude koji imaju određene talente ohrabrimo upravo, dakle, da prate taj svoj talent. Kako bi izgledala tvoja priča, tvoje iskustvo ili pak tvoj savjet ljudima da prate svoje srce, pa upravo vezano i za ovu priču kada su svi protiv vas i kažu to neće uspeti? Pa zapravo si sama i odgovorila na to pitanje. Pratite svoje srce. Mislim, ja zaista mogu da kažem da sam imao veliku podršku svojih roditelja da nigde ne nestanem, kako kažem, i da neke svoje talente i svoje želje sprovedem u delo, a onda, kako kažem, porodica ti da tu osnovu, a onda moraš i sam da tražiš šanse i moraš i sam da se boriš, moraš ponekad i da kucaš na neka vrata gde baš ne bi kucao, ali zarad nekog višeg cilja. Hvala puno na izdvojenom vremenu, puno sreće u daljem radu i svakako, dakle, sa festivalom koji je posvećen Danilu Lasoviću. Hvala puno.